Prvoaprilska šala. Danas je bio pomalo poseban dan na aerodromu, zato što je danas šefov rođendan. Hej, Jimbo, nadam se da si se sjetio da pošalješ šefu čestitku. Da, poslao sam mu specijalnu prvoaprilsku čestitku. Šta? Nisi valjda spomenuo išta o tome kako je rođena dan šale, zar ne? Biće mnogo besan. Ne brini, nisam čak ni spomenuo. Uostalom, on nikad ne čita čestitke. Hvala Bogu za to. Halo, pažnje svima. Danas imam vrlo posebnog posetioca. Veoma posebnog zaista. Kapetan Prsko, šef vatrogasaca i njegova potpuno nova mašina za gašenje požara. Prisustvovat ćemo svi, to jest učestvovati u fantastičnoj protivpožarnoj vežbi. Jimbo, spremi se na pisti broj 4 da uzmeš veoma aktivnu ulogu u sjajnoj vežbi. Veoma aktivnu odista. O, odlično. Volim posebne poslove, šefe. Na pisti 4 sam spreman i čekam. Šta treba da radim? U redu. Poleti i kruži oko aerodroma, a da ću ti dozvolu za sletanje kada budemo spremni. Da li sam bio jasan, Jimbo? Čekaj na moj signal. Sve je vrlo jasno, šefe. Sada polećem. Upravo sada. U redu, kapetane Prsko. Moj aerodrom je u vašim rukama. Halo, Freddy vatrogastu, govori tvoj kapetan. Smesti se na pistu broj 4 i nišani svoj top preko piste i čekamo naređenje, li jasno? Je li jasno? U redu, gospodine. Zauzimam položaj prema naređenju. Jimbo, dođi na pistu broj 4 i zaustavi se tik ispred mašine za gašenje požara. Dolazim po naređenju, šefe. Ne brinite, možete se osloniti na mene. Staću ispred Fredija vatrogasca, samo me gledajte. Itre momka imaš na ovom aerodromu, šefe. Veoma disciplinovane. Pažnja protiv požarnom kamionu, ali vodeni top na moju komandu. O, sva ova zabava i rođendanska žurka večeras, kakav savršen dan. Vatra! Vatra! Vrlo dobro, vatrogasni kamion, vrlo dobro. Ali, hajde da pokušamo još jednom sa druge strane piste. Uzeti ponovo, Jimbo, ista procedura kao i ranije. Poleti sad. Odlično. Joj, a ja mislio da ću uživati, a sve što dobijam su pune oči pene. Ovo je bezvezan posao. Pravi posao za prvoaprilsku ludu. Osjećam se kao prava budala. Prava budala. Čujem te kako stenješ i jaučeš tamo gore, Jimbo. Radi kako ti se kaže ili nećeš ići na rođendansku žurku. U redu, evo me, pazite se na pisti 4. Spremi se, Freddy vatrogasče, pripremi topove. Sve je spremno i čeka vaše naređenje, šefe. Dozvolite da otvorim prozor kako biste bolje vidjeli kapetane Prsko. Spremni vodeni topovi. Sad! Pomažaj. Samo pogledajte kontrolni toranj. Izgleda kao velika rođendanska torta. Zajedno sa svećicom pobodenom na vrhu. Neverovatno. Izvinite zbog ovoga, kapetane, ali neka luda je ostavila otvoren prozor. Mislite prvoaprilska luda? Srećan rođendan, šefe. Srećan rođendan, šefe. Srećan rođendan.